Pozdrav Aleksandre, dobro mi došao u Suboticu. Hvala na pozivu. Jesi ti do nama donio sneg možda? Mi žele da. Jeste, kod tebe lepo vreme, a kod nas sneg. Ja želim da te pozdravim jednim lepim zagrljajem, jer to kod nas, duhovnih bića, je prvo i osnovno da se zagrlimo i izražavamo na taj način ljubav i divnu energiju koju nosimo sa sobom. Prožimanje energije. Energije, tačno. Pa šta me imaš lepo reći od prošlog puta kada smo se sreli? Prvo da ti kažem, srećna ti nova 2022. godina. I reci mi šta ti očekuješ sad od ove nove godine? Šta će se nešto lepo i novo dešavati? Šta bi mi voleli, šta želimo, šta želimo da manifestujemo, a sad šta će od svega toga biti zavisi od kolektivne svesti, jer i drugi žele, pa sad sve to treba uskladiti, upakovati i naći neki najpovoljniji razvoj događaja. A vidi, po mojoj informaciji, 21. decembra prošle godine, Matriks koji je postavljen na našu planetu se malo pomerio. Što znači da smo dobili veću slobodu kreiranja? Šta ti kažeš na to? Spoznaje su istovetne, a u skladu su s onim što smo tražili kada smo bili na Rtnju, ako se sećaš, da se te neke promene na planeti ubrzaju i da budu vidljivi svakome. Naravno, oni koji to percipiraju, koji su u skladu sa svojim nivom svijesti, oni će to brže i lakše uočavati, a oni koji još uvek treba da se probude, a morat će malo više da se potrude. Ali će svakome biti promene vidljive. Naprosto, negde će se osjećati, negde to lebdi u vazduhu, možda neki neće ni znati to da definišu na pravi način, ali će moći da primete. To je ono što je najbitnije. E dobro, da se mi poslužimo malo sa kaficom. Kafa sa šećerom je obavezna za nas dvoje, tako? Jedno i drugo pijemo slatku kafu. Samo ne znam da li je to nedostatak nečega ili višak nečega. Možda bih rekla pre višak ljubavi. Pa nisam o tome razmišljao, jednostavno gorčina ne odgovara. Kod mene u životu treba da bude sve slatko. Naprosto, to je nešto što je u skladu sa mojim karakterom. E dobro, ajde ovako, da mi ljudima koji nas slušaju, gledaju, koji nas vole, koji će nas tek upoznati, da ispričamo školski kako mi vidimo svet i kako mi vidimo šta je to svemir. Kakva je tvorevina svemir, šta postoji u svemiru, da li smo mi sami, nismo sami, šta se sve tu dešava. Onako prosto školski da bi ljudi shvatili o čemu se tu priča. Da. Prvo, kako mi vidimo planetu? Pa pre svega bez podela. Da. Znači, bilo kakva podela je apsolutno bespredmetna i treba bude prevaziđena. Naprosto, mi koji živimo svesno, vidimo jednu planetu, jednu civilizaciju, jednu naciju. Kad vi recimo pitate nekog Sirijusanca šta je, on će vam reći upravo to. On je Sirijusanac. Plejađanin će vam reći isto to. Ja sam Plejađanin. Nema podela. A mi na planeti upravo tome robujemo. I to je nešto što treba prevazići. Dakle, mi vidimo planetu bez podjela. To je opet odlika duha zajedništva na kome i mi radimo i koga promovišemo. Kada je u pitanju svemir, postavlja se pitanje da, šta mi podrazumemo pod svemirom. Prvo, u korenu reči stoji da je svemir. Da, sve je mir. Sve je mir. Prema tome, onaj ko nosi i mir u sebi, znači već samim time nosi i svemir. Svemir kao takav može biti i sve, a za nekoga može da bude deo celine koja je u principu nesaglediva, beskonačno večna i koju mi nazivamo kreacijom.
Dakle, termini kojima baratamo kad kažem mi, evo sad govorim sa stanovišta svesti, a ne sa stanovišta nekog čoveka koji se zove imenom i prezimenom, percipiramo kompletnu kreaciju i kreatora, koja je, kažem, nesaglediva i nikada nije konačna, jer kada bi i došli u situaciju da sagledamo približno monumentalnost kreacije, kreator uvek može da napravi copy-paste nekog segmenta, da ga modifikuje, da ga unapredi i da ga pusti u egzistenciju kreacije. I opet ne možemo ga dosegnuti u potpunosti, jer je tom svojom akcijom on sam sebe proširio. Tako da, svemir za mene, evo, je sinonim za kreaciju, koja je apsolutno beskonačno večna i, kako mi to volimo da kažemo, je konstantno u kontinuitetu, dakle, oduvek postoji. To je postojanje. Nešto što nema ni početak, ni kraj, ni sredinu, ni sastavke, ni nastavke, ni spojeve. To je jednostavno kontinuum. A da mi objasnimo ljudima, mnogi misle da u svemiru ne postoji života osim ovoga života. A da mi malo objasnimo da postoji i da postoje i druge civilizacije, drugi narodi, drugi ljudi ili kreacije, da, koje tako isto egzistiraju i ovde i sa nama i mimo nas na svojim planetama. Pa bih te ja zamolila da malo, eto, o tome, kakvih sve svetova postoje? To je takav širok spektar da je to vrlo teško sažeti. Ali evo da se za trenutak pozabavimo ovom galaksijom, Mlečnim putem, koja je u stvari jedno ostrvce u jednom okeanu koji se eto naziva kosmosom, nekog opet naziva univerzumom, neko svemirom, ali bitno je da znamo da je to jedno ostrvo, jedna skupina zvezda, koja kao takva egzistira opet u okruženju nekih drugih skupina i tako formira jedan širi plan. Svako ko iole želi da vidi i ako pogleda u građevine koje postoje na ovoj planeti, može vrlo lako i jasno da vidi upliv drugih civilizacija u nama za sada nepoznatoj i prikrivenoj istoriji planete Zemlje, jer neke građevine koje i dan danas odolevaju zubu vremena od kamena i stena se sa stanovišta razvoja naše tehnologije još uvek ne mogu objasniti. Kako je neko mogao monolite od nekoliko desetona tona, neki monoliti idu i do stotinu tona, uopšte da pomeri, a kamoli da podigne i postavi na željenu poziciju. Prema tome, civilizacije koje su boravile na ovoj planeti ostavili su trag u kamenu, jer su znali da je on najdugovečniji i da će sačekati današnja vremena. Ko hoće da vidi, ko neće, džaba mu sve, taman i da se oni pojave, ako javljuju se stalno, evo i ti imaš izveštaj svog grada, tvoje voljene i rodne Subotice, da se sada u posljednje vreme i u toku dana, usred bela dana, pojavljuju na horizontu, na nebu i da jasno stavljaju do znanja da su tu. Dakle, kogod misli da je sam u univerzumu, ima prava na to, a da li je u pravu, shvatit će kada se organizacija koju mi vrlo često spominjemo, Galaktička federacija, pojavi u svom kapacitetu, ili bolje da kažem, u jednom delu svog kapaciteta, i kada nedvosmisleno jasno stavi do znanja da postoji i da je tu sa nama na istom zadatku.
Pa mnogima još nije jasno i ne prihvataju tu činjenicu da postoji prosto Galaktička federacija koja je tu sa nama, koja nam pomaže u ovom prelasku koji je sada trenutno u toku. Šta bi ti rekao još o Galaktičkoj federaciji koja je, eto, na neki način i nas dvoje spojila? Da, a šta bi mogli reći, a što već nismo rekli u nekim svojim dosadašnjim izlascima u javnost. Evo da, baš smo malo pre govorili o tome da onog momenta kada smo rešili da izađemo u javnost, mi smo hteli to ili ne postali javne ličnosti. I kao takvi promovišemo jednu takvu organizaciju kao što je Galaktička federacija. Dakle, skupina ili organizacija probuđenih i visoko svesnih civilizacija koje žele da žive zajedno u skladu sa ustavima univerzuma. Dakle, postoje univerzumi, mnogobrojni, postoji ustavi koji definišu zakonitosti, zato što u materijalnom svetu, svetu dualnosti, gde imamo odsustvo pune svesti ili gde živimo u svetu prikrivene svesti, postoji i svetlo i tama, moraju da postoje zakoni kako bi se uopšte definisali odnosi. Zakoni u svojoj suštini definišu pre svega odnose među bićima. Ti zakoni, između ostalog, su obavezujući za sve one koji pristanu da po njima žive. Znači, niko nas ne prisilja da budemo deo Galaktičke federacije i da budemo deo svetlosnih snaga, ali kad na to pristanemo, onda je potpuno normalno i logično da se pridržavamo nekih pravila i da promovišemo prave vrednosti. Dobro, reci mi sad nešto o raznim entitetima koje žive na ovoj planeti. Počem od Plejađanaca, Orionaca, Sirijusa, Denisove, da. Ispričaj nam nešto malo. Oni su tu, među nama. Šta oni rade? Da, šta oni rade? Pa isto što i mi. Dakle, pomažu u obuđenju kolektivne svesti. Da samo sad malo preciziramo našu misiju, verovala ili ne, baš smo o tome razgovarali juče na skupu našeg društva u Novom Sadu, gde u jednom trenutku jedan od prisutnih pitao, a šta je naš cilj? Neko, ako mogu da kažem, pošto sam se javio za reč, šta je za nas, što, odnosno šta je za mene cilj, a onda smo svi u krug, a uvek sedimo za okruglim stolom, kako nikako ne bi bilo koga istakli, već kako bi pokazali da je svako od nas jednak. A da je prvi među jednakima samo onaj koji u datom trenutku drži reč. Svi treba i težimo ka tome da potpuno, ravnopravno, sa punom pažnjom i uvažavanjem saslušamo svakoga na način koji je protkan ljubav. Dakle, kad sam se javio za reč, rekao sam da je naš cilj da svojim delovanjem, gde god da smo, gde god da se pojavljamo i kad god da to radimo, samo svojim delovanjem i svojim primerom podstaknemo ljude da krenu u samoistraživanje samih sebe. Dakle, pošto smo mi bića koja deluju, kako smo rekli, po zakonima univerzuma, onda jasno znamo da se ništa ne mora, da je sve na dobrovoljnoj bazi, pa samim tim ni mi nemamo pravo, nemamo mandat da bilo šta kome namećemo, već imamo jedino mogućnost da svojim delovanjem, savetima, sugestijama i preporukama podstaknemo ljude na samu akciju, na samu inicijativu, da krenu da se sagledavaju i da dobiju, da pronađu sami odgovore na 4 osnovna pitanja koja negde u dubini svoje duše postavlja svaki čovjek na planeti. Ko smo mi? Odakle smo došli? Šta ovde radimo? I kuda idemo kad završimo svoju misiju? Dakle, ko smo mi? Da čujem, ko smo mi? Mi smo, pre svega, u ovom trenutku svetlosne čestice kompresovane svesti
inkarniranje u ljudskim telima koja su se spustila u fizičku realnost kako bi doživjela jedinstveno iskustvo. Odakle dolazimo? Da. Dolazimo pre svega iz izvora koji je u svakom trenutku, na svakom mestu, u isto vreme. Dakle, ako se posmatramo sa stanovišta suštine, onda nit smo došli od nekud, nit idemo kuda, jer je ovo sastavni deo svega, pa samim tim paralelno postojimo u svakom trenutku, na svakom mestu, u isto vreme, između ostalog i u ovim ljudskim telima, kako bi doživjeli, ponavljam, dragoceno iskustvo. Isto tako, vraćamo se na prvo pitanje, ko smo mi. Dakle, mi smo trenutno vid kompresovanosti onog jednog, ali smo suštinski taj jedan. Jer ako uzmete vodu sa nekog izvora i posmatrate je za trenutak samo odvojeno, ona po svim svojim karakteristikama je isto ono što i sam izvor. Pa odakle ste ga uzeli? Esencija jednine. Jednine, upravo to. Rekli smo odakle smo došli, u suštini i nigde, nijotkud, jer ovo je jedan vid postojanja koji je sastavni deo celine. Ako uzmete da je to sve jedno i paralelno egzistiramo, možemo se posmatrati kao da smo od neku došli, a opet možemo da smatramo da nikuda nismo, nijotkuda nismo došli, niti ćemo na kraju nigde otići, jer smo mi u osnovi i u suštini uvek tu, sve prisutni. I onda cilj? Da. Cilj svega. Opet dođemo kod toga, šta sad, zašto smo ovde? Dakle, upravo to da svojim postojanjem podržimo fizičke forme, jer ako smo mi u suštini energije, a jesmo, a za svako kretanje materije kroz prostor, dakle svako kretanje materije kroz fiziku je neophodna energija. Bez energije nema kretanja. Onda je potpuno jasno da smo mi pokretači svih materijalnih stvari u fizičkom delu postojanja, odnosno u fizičkom delu kreacije. To je samo jedan nivo, jedan sprat u jednom soliteru, ako tako možemo metaforički da se izrazimo, koji u kreaciji postoji. To je ta multidimenzionalna vertikala. U kojoj smo mi i ko-kreatori. I, kako smo rekli, prisutni u svakom trenutku, na svakom mestu, u isto vreme. Ako je to odlika kreatora, a mi smo esencija tog jednog, u ovom trenutku manifestovani kroz svetlosnu česticu koja se otelotvorila u lepo fizičko ljudsko telo, onda smo i mi upravo to, sve prisutni, i ovo egzistira paralelno sa ostalim stvarnostima. Uvek povezana, nikad odvojena. Jedan od najvećih izazova sa kojima se neprobuđeno čovečanstvo trenutno susreće je upravo prevazilaženje te odvojenosti, jer mi smo uvek, uvek povezani, nikad odvojeni. Da, svi smo jedno u stvari. Svi smo jedno. Zato treba da negujemo ljubav i pažnju jedno prema drugim. Jako mi je drago, Hengle, da si mi sve ovo ispričao, a ono što mene zanima, kako je to biti Aleksandar Hengle? Sada i u sadašnjem trenutku, možda je jedno od najtežih pitanja. Pa nije bilo lako, jer mi je u početku jako teško bilo da se nosim s tim. Da sad, odjednom, sa stanovišta višeg nivoa svijesti, živim živaljski život. Da. To nije lako, to je jako veliko breme. I nisam jedini koji ima to breme, ali očigledno onaj koji mi je to natovario je znao da ću ja to moći da izguram. Ali nije lako. Što se tiče toga, nevezano za ime i prezime, mogu da progovorim sad sa stanovišta svesti kroz bilo koje od 7,5 milijardi tela, evo, koristim ovo, ali je, koliko vidim, svest se aktivirala kroz niz drugih
I svi oni koji nas gledaju mogu takođe postati sve ovo, jer vrlo često govorimo da ovo o čemu mi pričamo, draga Snežo, to nije privilegija odabranih, to može svako samo ako želi da se otvori, da bude otvoren za nove spoznaje. Dakle, svako znanje je dobro, ali moramo biti svesni da iznad znanja postoji znanje i da budemo za to znanje otvoreni i da možemo da se susretnemo sa radošću s njim. Pa evo, pozvaćemo sve ljude koji žele da se druže sa nama i da nauče neke ovako lepe stvari, a na kraju krajeva i ljude koji imaju nešto u sebi, a ne znaju šta je to, a želeli bi na neki način da se otvore, imaju priliku da porazgovaraju sa nama, a imaju isto tako priliku da dođu u Novi Sad, u vaše društvo prijatelja, Povratak izvoru, koja već funkcioniše pune 3 godine, je li tako? Tako je. I gde se vi jako lepo družite, gde pričate o ovakvim stvarima, i svi ljudi su tu dobrodošli, je li tako? Tako je, i evo, mi smo juče imali skup, kogod želi da nas upozna, ne samo u ovom virtualnom svetu, već u realnom, može to kad god poželi. Baš kao što ćete i vi, draga Snežo, bilo bi lepo da ja sad tebe pitam, nešto slično pokrenuti u Subotici, gde si ti inicijator stvaranja jedne grupe, koja isto želi da radi što i mi u Novom Sadu, da svojim primerom u svakodnevnom životu podstiče ljude na samoistraživanje. Da, ja se žarko nadam da će moji Subotičani, moji dragi Subotičani, prihvatiti taj poziv da se druže sa mnom kroz svetlost, kroz ljubav, kroz kafu sa šećerom. Ajmo da gucnemo. Autorka emisije Kafa sa šećerom. Kafa sa šećerom, jeste. A može biti pa šećera, nije problem. Bitno je samo da postoji dobra volja, da se lepo družimo, da pričamo o raznim temama, pa i da dodirnemo svetlost, svemira i divne kreacije koja nas je sve stvorila. Moram da kažem, da samo dopunim odgovor na tvoje pitanje, kako je to biti, živeti svesno, da je to jedna jako, jako velika blagodet. Kad čovjek krene s tim i kad može s tim da se ponese, pod uslovom da na pravilan i adekvatan način doživi sve ovo. Iskustvo je jako bitno. Najvažnije, mi stalno govorimo i stalno to stavljamo akcenat na da svako od nas živi sopstvenog iskustva. Evo, ja znam u pripremi ovog našeg razgovora kakva ti imaš iskustva i bilo bi jako lepo da sad ja tebe pitam. Za trenutak ću se ja staviti, dragi gledalci, u ulogu voditelja novinara i pitati Snežu kakve ti imaš nove informacije, s obzirom da znamo pouzdano da si ti jedan astralni putnik koji ima tu blagodet sistema da astralno može da se projektuje i da vidi stvari koje se ne mogu videti materijalnim očima. Pa da, neke stvari se ne mogu videti materijalnim očima, jeste i kod mene je to krenulo od davnina, što bih ja rekla, znači od svog djetinjstva. Međutim, konkretan oblik svega ovoga je počeo da se događa 2020. godine. Evo, tu je moja maca, to su moje mace. Gde sam se povezala, u stvari Galaktička federacija me je kontaktirala i ja sam se nekako povezala sa njima i prenosila je konkretne zadatke, podatke koje sam ja dalje prenosila. I jedan od tih konkretnih zadataka je bio vezan za upravo ovde prisutnog Aleksandra Hengla, gde smo trebali ići na put, na Rtanj, da uradimo neke zadatke. Mi smo to odradili, bilo je jako lepo, bilo je poučno i od Rtnja na ovamo mnoge stvari su se promenile, dešavaju se divne stvari. Prošle godine sam
da kažem, bila sam prisutna kod galaktičke majke, koja mi je na jedan njen svojstveno poseban način objasnila da smo veoma značajni i potrebni ovoj planeti, ovim ljudima, ovom sistemu i da treba da se potrudimo da ovaj svet dovedemo nekako u red, u jedno novo, lepo i zlatno doba koje tek treba da usledi. Ali da vam kažem da to sve isključivo zavisi od nas. Niko neće dobiti čaroban štapić i reći čiribu čiriba i evo sad novog sveta. Ne, nego kroz svoje iskustva, svojim radom može se doći do određenih rezultata. A rezultata će tek da bude, jer sve ovo što se sada dešava je prosto navođeno da se tako i dogodi. Ja se nadam da će biti realizacija jako lepa. Da samo još pojasnimo, dakle, galaktičari ništa neće mesto nas uraditi, samo će pomoći u smislu skidanja blokada kako bi ljudi mogli neometano da se razvijaju, a do sada su bila ometanja. Što se tiče tih blokada, 24. decembra, upravo prošle godine, na katolički Božić, dogodio se trenutak kada sam ja lično svojim očima videla skidanje Matrixa. I to je bilo zaista zanimljivo kada se vidi da mi između sebe imamo razvijene programe koji nam smetaju i koji prave raznorazne probleme. Međutim, kada se program Matrix, kada se skine, onda se u stvari vidi pravi način biti sanja ljudi i sveta i svega oko sebe. To je jedan jako važan podatak, znači da nam Galaktička federacija pomaže da se oslobodimo tereta koji imamo konstantno, on se upravo događa, mi smo upravo u tome i to će uslediti još u većoj količini. Dakle, vreme je promena, jako velikih promena i u tim promenama imat ćemo slobodu kreiranja sveta. Sve veći broj ljudi će se buditi, shvatati o čemu mi sada pričamo, a posebno su nam interesantni oni koji znaju o čemu mi pričamo, ali se još uvek drže u anonimi, jer, kako sami kažu, imaju informaciju da još uvek ne treba da se aktiviraju. A mi to poštujemo, jer ti i ja jako dobro znamo kako sistem funkcioniše, da ako je takva preporuka i takav savjest, da će svako disciplinovano i odgovorno biti da ga posluša. Ja sam bio u situaciji da u nekoliko navrata vidim na nebu potpuno jasno letelicu, da ostvarujemo telepatsku komunikaciju sa mojom željom da se spuste, da možemo da se dodirnemo, da možemo se zagrlimo, da možemo da jedne druge pogledamo u oči. To su ljudi, bića, isto kao i mi, otkrivi mesa. I uvek dobijem isti odgovor. Dragi Aleksandre, ti vrlo dobro znaš šta je komanda. Komanda je da ne napuštamo za sada naše brodove. I ti vrlo dobro znaš da mi to moramo da ispoštujemo. Jeste. A da li bi pohitali jednom drugom u zagrlje, na to nemoj ni, o tom nemoj ni da razmišljaš, o tu nemoj ni da sumnjaš. Da, to jako dobro znamo. Naravno, kada se taj naš razgovor, kada se ta naša komunikacija završi, potpuno jasno vidite da ta letelica odlazi put horizonta. Da, u Subotici je viđen čuveni NLO ili leteći tanjir 1979. godine, na 80. bila je nova godina. Subotičani su videli leteći tanjer, uplašili su se, to je bilo i ozvaničeno, ali nisu trebali da se plaše. Naravno. Oni su imali svoj zadatak, a inače su dolazili i ranije, uvek su bili sa nama, nije to bilo samo sada. Međutim, kako godine odmiču, tako sve više i više vidimo njihov upliv, odnosno pomoć njihovu na našoj planeti i nama. Te
se jako puno ljudi budi i, i taj san prestaje da bude san, nego počinje bivati java. Žao mi još onih koji spavaju, ali verujem da će se i oni probuditi. Možda će za njih biti to malo onako drastičnije buđenje, ali neka i to treba da se dogodi. Mi koji smo se probudili ili koji smo na putu buđenja, da kažem, ako smo još nešto zaboravili, mi smo već malo više upućeni u te stvari, pa eto, tu smo da pomognemo, ako negde nekome zaškripi ili zatreba, kroz razgovor, pa da vidimo gde smo. A što se tiče Subotice, da, ja bih jako volela da se sretnemo svi mi koji smo na ovakvom putu buđenja, koji smo doživjeli nešto, koji prepoznajemo šta su to energije, šta su to vibracije. Upravo iza nas, evo sada je Teslina vibracija 369, koja nas ovako fino umiruje i odvodi nas u galaktička prostranstva. Inače, samo da se nadovežem, dragi gledalci, taj slučaj koji je Sneža spomenula je zabeležen čak i u analima zdravstvenih ustanova Subotice, jer je toga dana psihološku, pre svega, psihološku pomoć zatražilo nekoliko stotina Subotičana, jer su shvatili da postoji iza njihovih glava nešto što ne mogu da razumeju. Da, to je bio, bila je panika, bio je strah, i ostalo je zabeleženo, čak je i zabeleženo u knjizi da se to dogodilo ovde na ovom prostoru. Prošle godine smo isto imali prilike videti jednu veliku formaciju koja je bila iznad Subotice. Ljudi su radili svoje posao, odnosno galaktičari. Gledali smo svi koji su bili ispred bosa, našeg čuvenog bosa subotičkog, imali su priliku to da vide. Tako da nisu prazne priče, nego je sve to na neki način i dokumentovano. Slikali smo, snimali smo koliko se vidi, pošto je bila jako velika razdaljina. Ali dobro, videli smo svojim očima, znači to se desilo. Dešava se stalno oko nas, sve i svašta. E sad, na nama je da li ćemo mi to videti ili ne. E, opet ću da se nadovežem, dozvoliš, da opet pojasnim gledaocima jako važnu stvar. Zbog čega insistiramo na sopstvenom iskustvu? Mnogi smatraju da ovo čemu mi pričamo je vid i mišljenost. Da, da. I mi to prihvatamo. Da, da. Sve ovo što ste čuli je nešto što je u domenu vere. Vi nama možete verovati ili ne. Ili ne. Ali sve do trenutka dok i sami ne doživite isto, onog momenta kada čovek doživi, on tada zna, prelazi iz faze verovanja u faze spoznaje. Spoznali ste, imate lično iskustvo i tada ćete biti u našoj koži. Pokušat ćete da to objasnite drugima, a nećete biti shvaćeni. Dakle, jako je važno da imate sobstveno iskustvo. Tada ćete znati. Ja vrlo često citiram kolegu sa kojim sam radio dugo godina u jednoj štampariji, koji je doživeo kliničku smrt svoje vremena, koji je bio totalni ateista do tada, a koji se potpuno promenio posle toga. A kada sam razgovarao s njim, on je rekao jednu rečenicu koju ja često citiram i to ću uraditi sada. Dakle, citiram. Meni više niko ništa ne mora da kaže. Ja sada znam. Život posle života postoji. Dakle, čovek je saznao. Naravno, pitao sam ga da li on sad želi da deli svoje iskustvo. On je rekao da ne, sa mnom je popričao o tome i na tome sve završio. Da li možemo da pretpostavimo koliko ljudi ima to iskustvo, a drži ga u sebi? Pa naravno da ima, zato što svakoga dana na planetarnom nivou, dragi gledalci, na hiljade slučajeva kliničkih smrti imate. Pomnožite to sa 365, pa pomnožite to sa samo 10 zadnjih godina i vidjet ćete koliko ljudi ima to iskustvo. Dakle, činjenica, odnosno konstatacija da niko nije bio s one strane i da niko ne može da se vrati da nam o tome svedoči, ne stoji. Samo što su, za razliku od konačne smrti,
i kliničke smrti, razlika u tome što se klinički zamrli vraćaju da dovrša ono što je ostalo nedovršeno, a trenutak fizičke predstavlja završetak onoga što je dogovoreno i bespovratni prelazak na eterični nivo postojanja. I mogu ti reći da je povratak u telo veoma bolan. Izlazak je divan, ali je povratak... Jer to govoriš opet iz... svog iskustva. Baš kao i ja. Eto to. Tako da, eto, dragi moji, mi smo uz ovu kaficu sa šećerom malo pričali o raznim temama. I ja te, dragi moji hengoj, očekujem uskoro ponovo. Da mi pijemo kaficu, da pričamo o novim stvarima, o lijepim stvarima, da proširimo još ovu priču, a sad bi te ponovo zagrlila onako kako mi to znamo, joj. Eto, vidite kako mi funkcionišemo između sebe. Šta mogu da obećam? Ajde. Prvom prilikom, kada budeš organizovala svoju grupu, dobro, i negde se okupila u Subotici, mi ćemo ići. Drago mi je. Da podržimo vaša nastojanja da jednostavno i u ovom delu Balkana, ajde da tako kažemo, ili planete, jednostavno širite spoznaju o tome ko mi u istinu jesmo. Ma, ovi Subotičani više da ne piju toliko rakijice, nego da dođu malo da se družimo s kaficom. Na kafu sa šećerom. Jeste, upravo tako. Drago mi još jednom, hengle, i vidimo se još. Prvom prilikom. Hvala tebi na pozivu i svako dobro. Također.